Dobar dan, dobri ljudi. Bolje da gre nego da veje. I bolje da se ljudi smiju nego da viju. Al ga reko, reko. Opet bio mnogo vredan moj prijatelj i brat DJ Bane iz čuveni Disco 13, 13-ica Niška. Pa kaže, dešava se jedan objekat, ćaskaju tako neki tip i jedna osoba iz kinu i će kaže ovaj tip, li brate, nervira li tebe to što priču da svi Kinezi liče da na drugog? A ova osoba će kaže, li otišao po pivo, ja sam njegova zena. Jutros sam išao na svoje radno mesto u srpsku fabriku čipova s metro. Sreo sam jednog prijatelja koji radi u srpsku fabriku ovih Mercedesovih autobusa. Dalje se ne sećam jer je naišla medicinska sestra i rekla, ajde lekići pa da nanaš. Kako će prepoznati piroćansku svadbu? Pa svako si lepi pare na svoje čelo. Limunova dijeta. Uzmeš jedan limun, presečeš ga na pola i onda ga cediš na oči sve dok ne vidiš frižid. A bio vredan i časav doktor, pa preko Viberpisa, pisao Vibera, Viberpisa, pisao Vibera. Kaže, ovo ide samo dijalog, ko u filmovi, ono, pošto kreće sad filmski festival, pa mi sad da se ponašamo, ko da smo glumci. Kaže, dobar dan, mi smo Jehovini svedoci. E, baš lepo, kaže, aj uđite da popijemo jedno pićence. Ali mi ne pijemo. Onda uđite i budite svedoci kako ja pijem. Guslo gudilice ili ti narodne mrsomudilice. Pitam doktora što radi u hitnu, šta je najgore što je video u karijeru? On kaže, plata. Izjava mog kuma zbog čega hoće da ide preko. Pa kaže, neću bre ceo život da radim za drva i grčku. Za razliku od glavu, stomak javlja kad je prazan. Aj, stigo mi opet jedan Viberpis od mog prijatelja i brata Bucu. On je inače držao najbolji kafić u Niš, a Dut u podzemlji, pa kaže, brat Buca, dolazi muž kući od rabotu, pita ženu, šta si mi spremila? A ona se popne na stolicu i će kaže, recitaciju. I Buca Adut poslao još jedan, kaže jedan tip, eto bih, dokazao sam da mogu bez pivo 3 dana, aj sad odvežite me. Pozdrav za najlepšu vaspitačicu. Volim cirkus M nego lebac da jedem. Vi slušate emisiju Cirkus Sem na Turbo Folk kanal, Jarak, Jarugu, Rov, Rovče, Jendek, Šanac, Brazdu, Tranšeu, koju još uvijek možda nađete na 1123. stranu u popularnu enciklopediju. Izgooglite ovo izlaz. Regionalni radio Belami, pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik, gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Ton velemajstor, zlatna mikseta optočena, s dijamanti, s briljanti, safiri, rubini, smaragdi, biseri, cirkoni, topazi, nisu topuzi, topazi, opali više puta. Drago kamenje, drago stenje, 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 ili drago admiral, doktor nauke i akademik, predsednik Intergalaktičke unije, Miki Bukovac. Ja sam Ija Kulić, a da bi cirkus mogo da cirkus sliši da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GMGM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi akcija svaki dan. Praseće pečenje samo 149,99 dinara frtalj kilo i u Grand i u Konstantinov konak na Vinik.
Ne treba da znate više u matematiku da bi kupili najjeftiniju kućnu plastiku Milena Plastika u Vlasotince. Nije da se falal, stvarno su najbolje. Autostrale, Uleskovac, polovno vozila iz uvoz, braća suptilni milicajci i sestre, puptilne milicajke, Radar Efendi i Radar Hanume, što bi rekao deda Stavra Ciceron, svetski priznati najpoznat milicajcolog, policajcolog, žandarolog, pandurolog, murkanolog, manušolog, karabinjerolog, inače stari Rankovićevac i krcunaš, ljubitelj i ljubima, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavalac, simpatizer, navijač, fanatičan fan, na crvenu i roznu oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, kogabe, štazi, mosa, dosad, mi šes, mi sedam miliona ovci, ćurani, guske, gusani, peradi, dlaka, ljuskari, krljuštari, puzuk, mizavci, ljigavci, što kaj je da stavra? Mio, teško je da letiš sa orlovi kad su oko tebe gusani. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane Komerc u Kumarevo, odmah pored Leskovac, sa svega Mercedes i Veko kamiona glat prevoze po desetinu slona, to je od 5 do 25 tona, plus Elitbe, Jogi Transport, nemoj da ma četka vara, najbolja je Logos Farbara, sve za gradnju kupite u Logos Radnju. Vaša buduća stalna gurmanska baza, restoran Oaza, na ulazu Donju Jajnu, odmah do Leskovac. Braće dimljeni Srbi, sestre dimljeni Srpkin, sunčani, kvarcovani, čađavi, zatamljeni, ladovina, nijansirani, zagasiti, koks, prikadeni, antraci Srbi, favela na garavela ćavela, romski četvrt, gypsy town, cigana becik, žitan ahondisman, kvartijere cingaro, bario hitano, cingani kisinikija, što rekao brat Indir zvani crni džung, 101. Indijsko koleno, moj beli druže, prala mi je. Najvažnu život na svakog čoveka je da imaš čist obraz i golema mundavela, jel tako ćavela? A ne da budeš robarona negudi. Svi pravi gurmani, on me ima da gu na dušu, jer me Sara Marinković je praznik za oči nosi, za gušu, una valina, gazda novica za dva sina. Ako vas obuzme potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija, vrhunski kućni tekstil, odmah pored bivši motel Latinu Leskovac, napreko 30 najsavremenije bešumne sprave, prosto da plešete telo, istešete i mišići isklešete, brand teretana Hercool u Leskovac, gde se proizvodi najbolja PVC i alustolarija ekstra klase, pa u radionicu Pečmis u Pečenjevce, zna se, a svratite u kafanu Tomina Priča. Društvo za zaštitu kitovi, ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku, na tutci, što rekla Duda Piroćanka, na przdor, a se Piroćanac ispravio, pzder, pzder ili pzderka, i po nišavu plovi Galija, po nebo Kulić Mija, Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, Valovi, Talasovi na mnogo megaherci, megatrepovi, megabici, megakare, štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gejzerišemo, sve će čujete što radimo. Prskamo, rasprskamo, prštimo, petardujemo, vatrometujemo, žižićimo, zavarujemo, utogenišemo, letlampujemo, vrničimo, šmelcujemo, kurcšlusujemo, sebastijanišemo, zakecu, zakucujemo, nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud. U njemu čuče klice velikog propalice. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno ušli u Evropu od napred Neu Rikverc i koji se vraćaju tut za Dinamiko Ekspres iz Leskovac, posebno za Batanešu, za Dejana Kuzmića, pa onda to je Drde Bubnjar i svi ostali vredni šoferi i momci, to su Arsa, Miki, Toci, Laci, Kajla, Stasa, Džigi, Dreksa, Goran, Aca, Pajko i Baba Rače i, gledaj, stigo mi jedan SNS, ovaj, pardon, SMS, kaže, drugarna Sarica, na, brate mio, ja sam drugar, na drugara, na onog drugara na Sarica. I nisam čuo da si pozdravio naših drugara Gunjetinca. A zamolio te moj drugar na drugara, na onog drugara na Sarica, a pesme je Dugovi moji dugovi. O, ne bre, Drugovi moji drugovi. A, brate, drugaru na drugara, na onog drugara na Sarica. A be ne slušate, be ne slušate, promaklo vam. Albo, bože moj, jel te, će ponovimo. A pozdravlja ga i komunalat.
sve za našeg drugara Gunje Tinca. Obožavamo ga. I to je ova najskuplja pesma. Najskuplja. Što rekao deda Penča zvani Freud, dug će kad tada legne, nije zec pa da pobegne. Te nalazite u pravu učionicu u Cirkus M Radio Rasonicu. Vi slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, pošto ove emisije ide uživo direkt u Etaru, čuven Teslin radio Munjevod. Broj telefona na koji možda se javite 257-122, pozivni za Niš je 018. I samo ćemo ovaj se kaže vesele. Dakle, samo nešto fino, veselo, ništa tužno, nećemo. Evo ga, Bata Kelly se javio. Dakle, svi, a da iskoristim priliku da pozdravimo prijatelja, druga brata Srđana Stanisavljevića, inače, trenutno je na Vlasinsko jezero u Borovnice. E, pa, Bata Srđane, pa da ne berete, pa da probamo. Inače, to je Shurik Invest, mnogo dobri sirevi, kozi, tako da. A, 257-122, pozivni za Niš, 018. Da vidimo ko će to da nam se javi prvi, a da nije Marjanović. Da bude prvi, a da nije Marjanović. Da li je to moguće? Evo, baš se klade ljudi, napravili kladionicu, kaže, da li će Marjanović prvi da se javi? Neće li Marjanović prvi da se javi? A možda se i javi prvi, ništa se ne zna. I onda na kladionicu stoje iz jedanu, ne znam kako to već ide, međutim procenat je Boga mi golem. Dakle, 257-122, kaže, leskovačke reči, pošto je sad aktualno ovaj naš južnjački, stalno ga ovaj, bre, kritiku, te ne, ovo, te ono, međutim, naš jezik je mnogo bogat. Vi znate, čuli ste da postoji na reč koja počinje sa dva ista slova, to je bila jedna reč, to je bila ččkalica. Međutim, nisu naši južnjaci tako će sad na ččkalicu, pa onda ima još ččkolj, pa je dodato paprika, papuča, papuđija, lalanke, nanulke, pa onda ima kakav, pa sa sto, sa skoje, sa sto. Evo, ove reči neće naćete u rečnik Sanu, a i koji će ih kompirčiki tražite, nije Sanu za nas prosti južnjaci, a nema reč, nema lkačak, to je od lakačak, lkačak, i lakačak nema, i lkačak nema, obe nema, pa a šta će nam samoglasnici? Dakle, bilo je ono, rekli smo, ččkalica, ččkolj, kaže, a ima i reč. To mi je Zoki Kotroljko iz Vlasotince rekao, kaže, ima reč koja počinje sa trič. Tričko. Alo. Alo, dobar dan. Eto, kladionice su se zapalile. Društvene mreže gore. Sad ću jako... Ne može niko da preteže sad. Ja od jutra šekam. Jel' tako? Pa da, kako kažu, da, kako se, ruše dobri. Se, grmi društvene mreže. Marjanović, da li će da se javi prvi, neće li? Oće, da je toga prvi. Problema samo. Evo, Drde. Da? Drde Bubnjar? Bubnjar. Da. Mogli da ga pozdravim? Kako da ne? E, to je drug iz tekstilne škole kad smo igrali folklor 73. godine. Ne, pričaj. Pozdravlja ga Joca Brka Kolovođa. Joca Brka Kolovođa. Inače, da, on je tata. Gorčić, Nebojša li beš? Gorčić je, da bom, ja ga znam, život kod Drde Bubnjar. E, Drde Bubnjar, mi smo tad bili u folklor i on je tad bio tu s nama. Čekaj, on je Manojlovci ili Ančiki, kako beše? Ančiki. Pozdravljam ga ovog puta, ako sluša, ako čuje, nek mi se javi, ili ću se javim, ja sve, ti si tako. Eto,
Eto, evo, fino. njega da pozdravim, više puta da se rešim to, ali evo sad... Pozdravljanje, on inače trenutno živi u Essen, u Nemačku, dugo je već u Nemačku, tako da... Eto. Ako čuje će se javi on. Ma kako neće, čuje će mu... Bili smo folklor zajedno, tad je u tekstilnu školu imalo folklorsko društvo. Jasno. I onda smo igrali tamo. Mi, ja ću samo jedan vis na kraju. Ajde, razloga, ajde da čujemo gospodin Marjanović. Važi da... Imam razloga, ti objasni drugi. Vaš. Čemu se radi i tako. Ovaj, dođe Crnogorac na šalter i traži autobus za Crnogoru. Mm-hmm. I kaže, ovaj, kaže, ima li neki autobus? Kaže, pa nema ni jedan, ali imaš Lastu, imaš Strelu, pa imaš Kondora. Pa čekaj, dete bre, kaži mi nešto da idem po puta, ne da letim gore. Gospodine Marjanoviću, pozdrav svima. Pozdrav, pa se čujemo. Vazi, pozdrav, prijatno. Restoran Grand, elitni evropski stil, ali za klasičan srpski grill. Restoran izobilja i ba sve sa roštilja. A šta je specialitet na Grand restoran? Ekstra dugačak ćevap, devački san. Iza njega se već naglaša puće, jer je isto golem i na ladno i na vruće. Plus dinstana teletine ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač. Pa najbolje ovče kobasice u gradu, pa domaće jela, dakle svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinov konak na Vinik. Odloženo plaćanje na 6 meseci plus popu za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, zna on šta je nemanje. Restoran Grand u Somborsku BB, ma Bulevarbe, telefon 42 00 391. I potrebni kelnerik ili i kelneric, javite se Goranu, plata 500 evra. Telefon 42 00 391, normalno pozdrav za kuvarice, uvijek nasmejana Ema, Slađa, Ivana, Jasmina i Vanja i najkelneri Grade i Cobi. Restoran Grand i Konstantinov konak na Vinik. 257-122, alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Aj, utišite radio. Evo. Odmah. Da bude, da se čujemo razgovetno. E, se sad čujemo? Čujemo. E, lep. E, dobar dan, Zoki ovdje iz Niša. Zoki iz Niš. Tako je. Tako je. Zoki. Da se pitam nešto, pošto si ti jako pametan čovjek. ko je to rekao da sam ja mnogo pametan? Eto, neko moje mišljenje. A, do. Zašto vozač kamiona ujutru kad ostane šupira u gumu? ja znam, nego posle vožnju dugačku pa ga izađe šutira u gumu. Posle vožnju. Dobro, da. To je isto da vam... da odlepi jajce. Od putine. Jeste, Zorane, mučeni su, pogledaj koliko čekaju na granicu, pazi, ovi se putnička kola čekaju, bila informacija, 8 do 10 sati, kamionđe, ja ne znam jednici ja koliko čekaju. Ja sam jedan od njih. Jao, Zorane, onda neću ti pričam ništa. Sve mi jasno, doviđenja, prijatno. Ajde, prijatno, Zorane. Možda ja ne znam gramatiku i matematiku, ali zato znam gdje možda kupite najbolju, najjeftiniju kućnu plastiku. Prava jedinstvena prilika, Milena, kućna plastika, u Vlasotince, ima sve što vam za kuću i oko kuću fali. Čarene mušeme za stali, kofe, vangli, bokali, sve dubine lavori za pranje i za piranje, metle i potpiraljke, konopčiki i štipaljke, saksije, stojeći i viseći, zemlja za cveće, Milena plastika, u Vlasotince, telefon 062 201-591, Milena plastika i najhit. Nabavite si na vreme providne silikonske i čipkaste mušeme. I Milena još odavno shvatila da vam trebaju i staze za kupatila, da se ne ljiznete. Milena plastika, telefon 062-201-591, Milena plastika, u Vlasotince. I jedan pozdrav veliki za selo Modra Stena kod Ljuberađu. 257-122, alo. Alo, Kuriću. Dobar dan. Pa ja te slušam, bre, ne mogu me da te dobijem s oproštenje. Vaše ime. Vaše... Hajde da ti ispričam jedan pirotski vic. Da čujem ime. Ja sam Aca Jena iz Vojnicite oka. Aca, odakle? Kod,
kod i babušnicu. A, kod babušnicu. Ajde, Aco. E, slušaj me sad dobro. Slušaj. Ima mnogo vicevi, ali uvijek ću ti ispričati. A ne bezobrazno mnogo. Ma, tamo imam posla. Slušaj, jedan piroćanac i malo umovu komšiku. Mm-hmm. Ali piroćanci smo mi gadni. Da. To se samo program, ili? Ajde, ajde, Aco. E, slušaj sad, i on kaže, ja be, komšiće, imaš ubave sisće, daj bre da i malko pomilujem, čuvaj da se platim. Ka, koliko će bre platim? Bere me kaj, imam si muža, imam si sve. Ne be kaj, će platim 200 evra. Aha. Pa kome 200 evra? Kaže, 200 evra po sisku. Ete. I ona se razmišljila 400 evra go zapara, ali neće ništa drugo, samo to. Reče, ajde će mu dam. On po cel da imiluje, pa lele, lele, lele. Pa kako lele, jel ti dao da imiluješ, bo reče, kude ti lajem 400 evra, ti ja ne znam. Aco, kako je upiro, u okolinu upiro od... Radili se, bereli se, poljoprivredni radovi. Ista, obavezno slušam vašu emisiju i hoću da vas pozdravim i da vi ste... Ako, Bataco... Slušam za srca tog što je bil na plažu, reče, tu nije njegi jedan koji se u oknu kod tebe. Reče, bre, ono se jednu zida, ja prvim da slađi 5 minuta do dobar stos i tako dalje, i tako dalje. Bataco... Ali imamo vremena, vreme, pa ću se najaviti ako... Ako, pa... slobodno. Važi. Ajde, živi, zdrav, bio, pozdrav. Sa svega Mercedes i Veko kamiona glad prevoze po desetinu slona, to je od 5 do 25 tona, plus Elitbe, Jogi Transport, čisto domaća špedicija, jer ne voze baš svud, Niš, Beograd i otud. Jogi Transport, telefon 063-443-908. Pozovite ih slobodno, jer čak i najveće cicije koriste usluge Jogi Transport, domaće špedicije. Za njihovi kamioni nema granice, ako treba teravi preko oranice. Jogi Transport, telefon 063-443-908. Pozivni za Niš 018. Alo. Alo. Alo, dobar dan ti Kamio, srećan rad. Hvala puno. Ja da se Trojanka Makedonka, malo sam sad bolje. A, Trojanka. Ide Vasar u Pirot, pa će idem kod Sašu. Sa je žito nabrao, Carevicu će nabere, paprike ima. Sa se ide na gosje. A čekaj, Saša li što se javljuje? Da, Saša što me pozdravio, da, i vi što me se me pozdravili, puno hvala. I stalno slušam radio vaše i puno vam hvala. Da nije ono, ne bi mi ni prodružilo ni životat. Pa rekao da vas puno pozdravim. Hvala. I da mu poželim jednu pesmu za njegovu gospodju, od Boga je stvorena, za njega je rođena. A ja životi zdravlje. Da? Dobro, za Sašinu ženu. Da, za Sašinu ženu, ona je jako dobra domaćica, fina, a ma ja će idem srgači ga mio, sad se ima šušpe, ima patiženje, ima sve. A ja sam bolna žena, on će se sažali, pa zbog bolestu, pa će mi zade malko, ono te kad se raboti, kad se žetva ženje, tako je svijede petalati, ide tako da ti sa žito. Čekaj, Trojanka, kako to, robna razmjena, ti će daš malo, on će da malo, jel tako? Da, ne, ne, ja se sidem da se naberem, sad se petalati ide da pljuta žito, ki ga je on vršo napravio. On petala leduška ne ide da kad se raboti, nego petala ide da pljuta žito. Sad se ide, sad se ide. I tako ti Kamio, puno vam hvala, slušamo redovno, stvarno je to lepo, malo čovjek se opušti, zaboravi malo muke, malo boli, malo. Tako sad, što da se pravi, život ti je takav, jedan je život, jedan je smrt. Pa kako je Bog rekao tako, svima želim najlepše, od Boga je znači stvorena, za njega je rođena. Dogovoreno. Prijatno sve, ajde, prijatno. Ajde. Niki, Vukovac i svi vas pozdravim u studio. Hvala puno. Pozdrav, pozdrav.
da su najbolji, najkvalitetniji, najraznobojniji odlučuje međunarodni žiri. Prvo mesto za njihovi će biti posteljine organi jasnuci peškiri i bademantili i frotiri. Viktorija u Leskovac, odmah pored bivši motelatinu, telefon 016-281-506. Viktorija, proizvodnja, veleprodaja i maloprodaja, za svači ukus i stil, najkvalitetniji kućni tekstil. Dakle, ako vas obuzme potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija. Vrhunski kućni tekstil koji se ne sreće često, plus dolaze s pun kombi robu na listo. Viktorija, u Leskovac, odmah pored bivši motelatinu, telefon 016-281-506. Sve ima na internet sajt www.viktorija-le.com. Oni stvaraju novu tekstilnu istoriju. Vredni ljudi iz Viktoriju. 257-122, pozivni za Niš 018. Alo. Tu, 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 gde Zeka pije vodu? Tu, tu, tu. Vaša buduća stalna gurmanska baza. Restoran Oaza, na ulazu Donju Jajnu, pored Leskovac. Odmah da vam kažem, kod nje je kuvar glavna faca. Uvek se sve u slas pojede, ništa se ne baca. A da probate, sve ćete hteti. Fantastični domaći specijaliteti i najješni slama, jajinska zavrzlama. A nemaju vek, piletina Oaza, šišćevap i moravski stek, pa fitness grill i riblji specijaliteti. Restoran Oaza, na ulazu Donju Jajnu, odmah do Leskovac, telefon 064-269-7699. Sve gurmanske staze vode do Oaze. Restoran Oaza, na ulaz u Donju Jajnu, odmah do Leskovac, telefon 064-269-7699. Restoran Oaza. Alo. Alo, dobar dan, Vatamio. Dobar dan. Ovde Čivi, penzioner. Čivi? Jeste. Odakle? Iz Jasenicu, vreo. A, Čivi, iz Jasenicu. Kako? Ko žito rođe. Kako prolaze ovi penzionerski dani? Penzija skače svaki mesec. Ko kjur? No, sedimo se iz Babula do Vinu, zato Čivi, čistimo. I Milina. Milina, da mi umre... Pa koga da se kunem, u Đelića ili u Boga Đilasa? Da, bome. Kako beše, 5000, 5000 za gospod... Ne, 5000 za... 5000 evra za građani. Kako beše? Ja znam, koje godine? Pa uuu... Ono kad su najviše se napljačkali, kad je bilo da nam zamaže oči, ono kao. A oni sad, znaš kako, oni prepodne ne rade, popodne slobodni. Jel tako? Pa tako je. Ma pametni bre ljudi. A sad jede u restoran. Eto ti vidi. Znači, Čivi... Neka guli sirotinja kupus. Baš tako. I kompirčiki. Da ti prikvame na viz. Ajde. A? Ajde, može. E, dva bosanci idu na polaganje za vozača. Pričavali smo ti to. Ajde, ajde. E, jedan od njih uđe i pita ga komisija. Trojica bili u komisiji, kaže... Kad je bio prvi srpski ustanak? Kaže, 1804. Odlično. Ko je stvorio socijalizam? Kaže, počeo Marx, nastavio Engels. A što misliš, kaže, da li ima ljudi na mesec? Kaže, možda da, možda i ne, naučno nije dokazano. E, da bi pomogao svom drugaru, kaže, odgovor na prvo pitanje, kaže, 1804. Čuješ mi, Vatamio? Kako slušam, pažljivo. Pažljivo slušaj. Drugi, odgovor na drugo pitanje, kaže, počeo Marx, nastavio Engels. I odgovor na treće pitanje, kaže, možda da, možda i ne, naučno nije dokazano. Kaže, ja sam položio. Uđe ovaj drugi bosanac, pitao je komisija, koje si godine rođen? Kaže, 1804. Ime oca, počeo Marx, nastavio Engels. Pa kaže, ti si čoveče potpuno lud. Možda da, možda i ne, naravno nije dokazano. Izlazi napolje, nema dozvola. Čivi, dakle, to je... Da. Dobro, sad će si možda kupiti dozvolu, šta ćemo, sad će uči on bez veze. Pa da. No, dvojedno, dve penzije, kupi penzije. O, ja pa penzije kupi. Pa to, svake penzije imamo. Kupi dozvolu, Boris, treba malo poviše.
Pa, pazit ću. Čujemo se, pozdrav. Nije da se fala, ali stvarno su najbolji. Autostrale, u Leskovac imate star auto, trese se i cvili, sve mu fali, neće upali, muku mučite s njega. Da se konačno ispune vaši snovi, polovni automobili za Evropsku uniju ko novi. Autostrale, u Leskovac, a glavni je hit, možda kupite kola na leasing i kredit. Autostrale, odmah se dizeti iz kreveti, pravac u Pop Mitinu 109, u Leskovac. Autostrale, telefon 065-222-0900. Autostrale, garantuju za legalnost i pređenu kilometražu vozila i još nešto. Ako se ne poklapaju stanja, Autostrale vam kola poklanja. Autostrale, Pop Mićina 109, u Leskovac i telefon 065-222-0900. Autostrale, u Leskovac, a tu je i Boki, moj prijatelj, i specijalan pozdrav za braću. To su Nebojša i Miloš Trivunac i za destileriju Trivulesk. Alo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Kako si, Mio? Nikad bolje. Juče sam vidjela jednom kolegu negde gde nije trebalo. Bukvić, mislim da je. Naš drug. A, prekino se. Prekino se. Bukvić je glumac, bivši, sada bivši kolega, vodio je emisiju Petano Dava Risto Bukvić. Pozdravljam ga, puno ga pozdravljam, sreli smo se pred njim, imam mjesec, da možda i više. Isto izgleda, drži se, brate Risto, da te evo, da iskoristim priliku, te pozdravim. A možda će Sneža opet da se uključi, prekinu se veza, a ako se ne uključi, mi ćemo sad prvo ovako, da kažem, da pozdravim mog... da pozdravim mog prijatelja i druga komunjaru Najda, a ime mu je Najda Crnotravac. Inače, on je najbolji drugar sa Jocu iz Viktoriju. Jer je sad za njega nešto specijalno. Slušajte za... Če volim cirkus M nego lebac da jedem. Slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, a broj telefona na koje možda se javite 257-122, pozivni za Niš 018, pa onda 257-122. Alo. Halo, ba te Mio. Alo, Snežo, pa šta se desilo? Prekino malo pre, pa nije ovo na vodu, brate, znaš? Nije ovo na ulje. Kaži. Sam sam htjela da vas pozdravim, pošto se prekinulo malo pre. Dobro. Ristu Bukvića. Da mi pušti jednu pesmicu. Dobro. Pohvalila sam vas da slušam Belami samo zbog vas, da vi činite taj Belami, kako kažu Crnogorci. Jedino mi vi značite tu i milo mi da vas čujem. Veliki pozdrav vama. Hvala, Snežo. Pa nekad... Ovo su ovacije, ovo su ovacije. Stani, nemoj, da, hvala, hvala. Ovacije, ovacije. Nekad pozdravi i mene, nemoj samo te ovoga, te onoga, te onoga, razumem? A ti se uključiš u program pa se ispozdravljamo, lepo se ispričamo. Pa je li tako? Važi, čujemo se prijatno. Važi, Snežo, pozdrav. Stara vrata, stari prozori, ne može se ni otvori ni zatvori, misli se u sebe, pu, a odgovor na problem je tu, gde proizvodi najbolja PVC i alu stolarija ekstra klase, pa u radionicu Pečmis u Pečenjevce, zna se. Oni će vam komplet prozori vrata uklope i skroje u sve moguće varijante i boje. Od vrhunski nemački profili, Pečmis. Dve prodavnice su u Leskovac, telefoni 062-791-660, 062-791-780 i plus ovo,
Što je za manastir i žiča, to je za kafane Tomina priča. U Pečenjevce ima sve za svi. Da se pojede, popije i dobra muzika da se sluša, otvorena ko Tomina duša. Kafana Tomina priča u Pečenjevce, telefon 062-791-100 i PVC i Alu Stolarija Peč Mis. Telefoni 062-791-660 i 062-791-780. I kafana Tomina priča, telefon za rezervacije 062-791-100. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Ovdje Petar Jovanović iz Provodenika kod babušnice. Kako je, gospodin Pero Jovanoviću? Pa dobro, greje sunce, toplo je malo i tako. Bolje da greje nego da ve, jel tako? Da, da, evo sad ću da vam ispričam jednu kratku šalu. Ajde. Dva druga. Selo se dva dobra druga na ulici, pa će jedan od njih reći, pa dobro bre, dragi druže, dokle ćemo se ja i ti vidjeti, brate, na ulici u prodavnici, pa znaš li bre, dokle ćemo tako stići, pa znam, reče ovaj drugi, znam, pa dokle, pa do stanice milicije, a posle toga, pa tamo ćemo naći sigurno krov nad glavom, reći slobodno svakome onome ko te bude pitao. I evo jednog aforizma. Ti si čovječe stvarno dobar, i to kao lebac. Mora da sam dobar kao lebac, dušmani bi mi odavno pojeli. Doviđenja i hvala lepo. Doviđenja, gospodin Jovanoviću. Prijatno, pozdrav. Ba smo se fino nasmejali. Daje se na znanje. Na svi koji hoće da unaprede imanje, ko prvo, ekstra pepe vezivo ili kanap za baliranje i blagosti ga čici. Nove folije za plastenici, Bane Komerc, možni da pokrijete čak cela sela. Folija višegodišnja stabilizirana je obična bela plus crna koji si kako hoće za bostan i jagodičasto voće plus mreže za senčanje i ne daj Bože. Ako nešto iz neba padne, tu su mreže protivgradne. Plus, ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenske ili mrežaste, manje ili veće, da se u njih kukuruz, pšenica i povrće meće, zna se kude će. Ni desno, ni levo, već pravac u Kumarevo, odmah do Leskovac, Bane Komerc, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc, Kumarevo, odmah do Leskovac, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc. A malo pre se javio neki slušalac, ali nije teo da uđe u program, ne znam zašto. Nešto kao ima protiv na ovo, kaže, milionerče što puštamo, jer turske pesme, prvo nije turska, bugarska, drugo tu veliki hit, drugo peva Aziz, čuveni evropski, u Evropu poznate ovo, i to je mega hit, ali dobro, ne razlikujemo turski, bugarski, ali će naučimo, abe, kje naučimo, kje naučimo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Ovde Dušan Kitanović. Kitanka. Da. I sela Gorčinca kod Babušnice. Gorčinac. Jeste, prvi malac. Veli Kitanoviću. Nećete da imali mali i veliki Gorčinac? A ne, samo jedno Gorčinci. Gorčinci. Ulica Mahala Prlimala, gde je i pokojnik Petar Jončić bio. Biće asfalta. Biće, pa radi se bre nešto, do duše da, sporo. Da, uskoro će biti asfalta. Pa i treba da se spoji. Vlasotince preko svođe tamo da bome da se jas. Poslim ko predsednik da počinje mi mesta da navodim ono. Ljubi Radjevra. Boja Bušnica pa dalje Pirot. Kitanoviću. Kaži. Da li si registrovao auto, Kitanoviću? Ajde, kad će da dođete? Tražite ženske, tražite. Ženske, ne tražite. Dragan Bojić, pekar. A, pa fino. Ovo za ženski interesantno što me traži. Ja ću se krijem da, još, ja ću bežim. Da. Ja. Može li da ispričam nešto? Ajde, Kitanović. Bio jedan car koji imao tri sina. Ali,
svi sinove ste rodili bez polni organ. I sad išla njihova mama kod neku vratariću i ona rekla šta da rade. Ima neka čarovna jabuka i da otidu tamo da otkinu jednu jabuku da pojedu i polni organ je tu. Otide najstari brat, otkine jednu jabuku i dobije polni organ. To je za ženu. A drugi brat i njega zanima i on će da ide da proba, ali otide i otkine dve jabuke. Jedan za ženu, drugi za šalešku. Hajde treći, najmlađi brat. On otkine tri jabuke. Pojede i porastu tubu tri polna organa. Jedan za suprugu, jedan za šalešku. A ti si zadržao treći, Kitanoviću. Ne, treći je za tebe. Kitanoviću, kako si lukav, zadržao si ga za sebe, treći. Lepo. Eto, Kitan, to je naš narod. Pa ne može, neće. Ako nisi za sebe, nisi ni za drugi. Pa ne bome. A ova novina, profesionalni upravnici u stambene zgrade, što ne vole da ih zovete domari, a i uopšte ne vole da ih zovete da nešto reše ako postoji problem, samo vole da funkcionišu preko oglasne table i normalno naplaćuju svako parče papirić što ga zakače, kod je pisano u zlatotisk. I ne pada im na pamet da idu od vrata do vrata kao što su išli, jel te, dok nisu izmolili da budu to što jesu. Bar je tako kod mene u Leskovac. I zamislite, oni su zaduženi za buku samo u zgradu i za jedan metar oko zgradu. Znači komšijel, komšikel, pa neko treće lice može slobodno da stane na metar, jedan santimetar od zgradu, da počne da urliča, rlavuči, da vrišti koliko si oči i toliko. Upravnici, to jest domari, nemoćni su jadni. A nemoćna i policija, nemoćna i komunalna policija i trpi dušo, armalno i džepče. Mi to plaćamo, lepo plaćamo, a ne može se rešiti nikad. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Baka Zora. Baka Zora iz Leskovac. Iz Leskovac. Videli ti Jota kako se prvi javio? Videli, na kladionice je dobio, kladili su se. Koju ili nagradu dobio neko? Kladili su se ljudi. Ali on me izneverio, rekao je nešto će tamo da pročita za mene, a nije, baš ću da ga izgrdim. A, e, onda je za grdenje, onda je da se izgrdi. Vidi smo se jedan dan, mi one crvene mu ruke od papriku, rekao i otvore što te pa, ruke, te. Pa od papriku, pa rekao što ne si završio za ginekologa, da mu nesu crvene ruke. Imam nešto da ti ispričam jedan. Da čujem. Pa nije, vično nešto. Pa dobro. Zubar sretne prijateljicu na ulicu, ona bila lepa neka i kaže, boli je zub, sutra ću dođem, on kaže, pa dođi sutra ću vidimo. I ona otiša sutra, on kaže, idi dole ispod mene, ne ispod njega, no nas prati ispod njega. I kaže, pa će se vratiš kod mene. I ona ode dole, on ginekolog. Kaže, ajde, legni, pa što kaže, zub me boli. Pa kolega te poslao kod mene da pogledamo dozdo ko te zub boli. I ona se popela, pregledao on i će ide gore kod zubara i kad pođe od ginekologa kaže, a mogu li sutra da dođem da pogledaš, možda se pogrešio zub? I tako ja. Mi je. Baka, kad te boli zub, pazi kuda ideš. Pa da, vodim red. Da, vodim. Ajde, pozdrav za tebe i za Miki puno. Zdravo. Prijetno. Prijetno, zdravo. Ako, kaže, ne, oni napakuju artiju u meso i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković mesara,
radionica za preradu mesa od stočna telesa, klasičan mesarski mlin, unavalin, obalja vigoveda i telci iza crnci za belci. A veprovi prasice pretvaramo nekoliko vrste kobasice, pa butki, polutke, fileti, kotleti, bifteci, čereci na rez sa svem koski i bez. I svi pravi gurmani, odma ima da guna dušu, jer mesara Barinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice se nalaze u Leskovac, u Ivana Milutinovića i Kotričko mlin, a kancelarije u Navalin i telefon 016 732 407. I njihova parola glasi: klin si zbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković u Navalin, telefon 016 732 407. Mesara Marinković u Navalina, gazna Novica sa dva sina i ove godine slave 25 godine postojanja, četvrt vek, a bata noce će sam to sve da organizuje. I on to ne da ume da organizuje, nego, a, kaže, Mio kralju. Aha, veliki pozdrav iz Leskovac. Može li jedna pesma za najpoštenijeg lepotana iz Drvodelju, za Lafa? E, kad smo već kod Drvodelju, a, tu je blizo i Jajna, samo da vam kažem, evo, idemo, premijera, premijera pesme Pali bre matora. To je grupa Stories, ili Stories, a Stories, ne znam ko se čita. Muzika je na Đole, a tekst je napisao Zoran Jovanović Jajinski. Znate ga, javlja se u emisijima, fantastične pesme na južnjački. Dakle, premijera pesme Pali bre matora. Ko mi petokrake i časnoga krsta, kad slušam Cirkus M, otvorim se tri prsta. Vi slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, a broj telefona na koji još uvijek možda se javite 257-122, pozivni za Niš 018, pa onda 257-122. A malo pre se javio šofer Dragan iz Aleksinac, trenutno je u kamion, vozi tamo negde po Nemačka, ovo, dobro, moguće da pošalje poruku da pozdravi. Pozdravlja svi, dakle, Dragan, šofer iz Aleksinac. Ja da iskoristim priliku da pozdravim svi šoferi, vozaci, sve mučene duše, stvarno. Alal vam vera majstri, šta vi izdržavate, šta trpite, i težak je taj lebac, bo ko, ne znam koliko kore ima, mnogo, mnogo. Dakle, profesionalni upravnici, ja ne volim da ga zovete domari, zavisite, mi smo profesionalni upravnici, smo domari. Kaže, domari otvaraju vrata, da objasnim, vratari otvaraju vrata, ne domari. Malo je pokud si mesečno stiš aparat i ništa radiš, ti ti si dom, a naplaćuješ, pazi, svaku artišku što odkuce, što su troškovi. Ma, strašno. Da, ajde, nećemo. 257-122, specijalan pozdrav za mog prijatelja i brata Nenada Stankovića, čuvenog Nešu Maratonca. Sreo sam onaj ponedeljak njegovog sina, a svojevremeno, tačnije 13. jula 2005. godinice, Gosan Rajko Životić, 41. mučenik i žrtva komunističkog terora, diplomirani zoolog i ornitolog, zaštiglani ostale šumske ptice pevačice, rodeno mislilac i seksualni dobrovoljac, poslao mi je sledeći tekst, koji ću cel da vam ponovim, pa kaže: Neša Maratonac, čuveni sabirač na medalje od Astal, kad se zamajav organizatori, pošeo je na pijac sa njegovu ženu Natu iz ovaj naš Priboj. Išli su od tezgu do tezgu, ali Neško je uvek snaodio te krive krastavice, crven patlizan, a ja navijam za Partizan, te pasuljima gagricu i taka nataka. I sad to je primetila jedna visprena seljanka, i pošto ne je mogla više da trpi taj zulum i to snaodenje i sandiljanje, osmeli se i će rekne na Nešinu gospođu: ženo, ma pusti si tatka, kvo on znaje, kupi si ubavu papriku, stari ljudi ić ne znaje. I od taj dan Nate si svega rođenog muža vika tatko. Tako mu i treba kad će ide sa mladu ženu na rci.
Alo. Dobar dan. Dobar dan. Saša mi je ovdje iz Pirot. Saša iz Pirot. Da. Kaži, Sale. Evo jedan vid da ispričamo. Može. Kaže, muž otišao do prodavnice tu večer, žena spremila večeru, postavila večera, se oladila, nema ga on. Evo ga dolazi, kaže, gdje si bre, izgubi se, večera se oladi. Kaže, ženo, evo ti poklon, prvu nagradu sam dobio. Kaže, kako, pa kaže, merimo, pa ko ti je naj... On ne rabotio, alat. I, pa kaže, pobedi, prvo mjesto dobio. Pa kaže, beše li Sanda? Pa ne beše. Pa beše li Mika? Ne beše. Draga? Nemaše ga ni Draga. E, pa za to si ti prvo mjesto dobio. Sale, važi. A Shrap Shop će pozdraviti, pa kao obavezno... Važi. Nisam danas bio u Pirot. A nisi bio u Pirot, a ako ideš obavezno da pozdraviš tamo... Važi, Sale, može li jedna pesma kod Mikija? Kod Mikija. Ajde. Dakle, da pozdravimo mi Maru, Miljana, Mali, Marko, Nadica, Dušan i Jovan, normalno i Dača, Cerevče, Frizer, svi su oni u Pirot, to je čuvena Gvožđari i Farbara, dve ujedno, Shrap Shop. I samo da vam kažem, ovako, Željko Bebek, ponavljam se tu Niš, i to u petak 6. septembra u 9 sati uveče, Plato, kafea, pozornica u Nišku tvrđavu, karte se isto kupuju tamo i na još dva mesta, raspitajte se. Plus, 5. septembra u Kruševac Željko Bebek peva klub kulturnog centra, to je KCK, i tu se kupuju karte, početak je u 21 sat, a 7. septembra Bebek peva u Leskovac, klub ABC, tamo se kupuju karte, početak je u 24.00. Dakle, majstor Željko Bebek vraća se u Niš da ponovi koncert jer ga je kiša, prekinula je to golema kiša, u petak 6. septembra. Plato, kafea, pozornica. I pozdrav za autoservis Formula u Novo Selo, za Marka, Marinu i za majstori, a to su Daniel i Bogdan. Vi slušate emisiju Cirkus Sem na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovaca, broj telefona 257-122, pozivni za Niš 018. Alo. Alo, Mio. Dobar dan. Dobar dan. Zove vas Dušan iz Vranja. Vi ste bili kod mene kad ste upisivali vašeg sina na akademiji, ako se sećate. A, Dušane, kako da ne? E, baš da, mi je drago. Dušane. Dušane, sin je završio u roku. E, to. Doduše nema posao i šta da se priča. Da, pozdravite ga puno. Hoću, hvala Dušane. Slušam vašu emisiju i ređam drvo u podrum. Čeka, a, jel slušate na radio ili na internet? Na radio. Na radio. Na radio i hoću jedan viz da vam ispričam. Ajde Dušane, da čujem. Ovako, šetao neki gospodin parkom i sretne gospođu koja vozi kolica i bebu. I zapeo, kaže, toliko vam je lepa beba, mogu da je poljubim. A ona mlada žena kaže, ma nemojte, kaže, slušajte, sklonite se odatle, kaže, ja vas ne poznajem. Ma molim vas, lepa vam je beba. I ona kaže, što ste zapeli toliko? Pa kaže, volim da je poljubim, znamo dakle je izašla. A ona imala blizu kuću parka, pa kaže, slušajte, ako ste već zapeli, idite kod mog muža, kaže... Samo što ga izvadi odatle gde volite, vi ka poljubite ga tamo. I onda će direktan kontakt. E, tako. Vas je Dušane. Pozdravljam te puno. Hvala. Sećaš se da si bio kod nas. Kako da ne, Dušane. Pa, pozovite opet slobodno. Hoću, nazvat ću ponovo. Vas je prijatno, zdravo. Živjeli. Ako ste rešili da sredite sve, i moleraj i stoleraj, pa fasade na kući i zgrade, tačnije za bilo koju gradnju,
adaptaciju ili sanaciju za potpunu zvučnu i toplotnu izolaciju od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju, Logos trgovine, plus boje i lakovi. Samo dođeš i biraš da ofarbaš i lakiraš. Logos trgovine. Nalaje se odmah preko put Makovu pumpu, drugi u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, a stovarište je pored kružni tok od Kape Dom. Telefon 018 45 60 977. Logos trgovine, plus imaju i laminat, OSB ploče, Lexanu sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrafovska roba. Plus svaki mjesec akcije, stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov, peleti, drveni, ugljeni briketi. Logos trgovine, M su puni s robu do vr, M su najeftini u region i telefon 018 45 60 977. Logos trgovine, sve za gradnju kupite u Logos radnju. Specijalizowana prodavnica za sva Opelova vozila znaje ceo Niš, a bogami i komšiluk ostali jer nudi isključivo originali. Original GM GM. Vaše samo da im se s telefona obratite ili da direktno u radnju svratite i to je priča cela. U vezi delovi za vašega Opela. Original GM. Prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčanog, broj 10, telefon je također original 018-233-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM, ulica Stefana Provenčanog, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM, bal je bal, a original je original. Original GM, plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ. Plus, specijalan popust za majstori, automehaničari i za dileri, za polovnjaci. Original GM. I sad ću da vam pročitam jednu mnogo lepu pesmu koju je moj drugar Funija namenio na jednog čoveka koga svi znate u Leskovac, a čisto u inat na dušmani. Kaže, pesma se zove Nine. Šešire nosi razne, voli lepe kravate, to je Siniša Stevčić, jedan gospodin znate. Kada on složi boje, to vam je prava moda, kao da stari maneken ulicom Leskovca hoda. Beše vrhunski sportist, u pokretu strastven bio, u toj igri nije nikad rival pobedio. On je kafanski bojem i crvena vina pije, sa njime ko sedi nikada dosadno nije. To je džentlmen pravi, dosta je poklona dao, stalno oran za priču, puno je viceva znao. Šešire nosi razne, manire svoje ima, to vam je Nine Stevčić, gospodin, primer svima. Neka dugo poživi, on je legenda grada, i među njima znate imenom odavno spada. Dakle, jednu pesmu za bata Nineta Stevčića, a ja mislim da to su Leskovčani, Oskar Orkestar Stamena za bata Nine Stevčića. Vi ćete još vrlo kratko da slušate emisiju Cirkusem na regionalni radio Belami. Ja sam Ije Kulić, preko puta mene Miki Bukovaca, broj telefona 257-122, pozivni za Niš 018. Alo. Dobar dan, Mio. Dobar dan. Ovde istočni krak, kora 10, Miki na telefonu. Istočni krak, kad će ga završimo, taj istočni krak? Biće uskoro, biće. Pa, kao, pa onda će da ruše Najs i Doljevac, šteta, baš mogli se da ostave ono da gledaju ljudi, turisti da dolaze da vide gde su nas odrali, gde su nas drali sve ove godine. Da, da. Yeah. A, da čujem, ima li vic neki? Nema, želim da pozdravim kolege. A, dobro. Čekaj, radili se? Radimo, radimo. Blizu li je kraj? Pa, da. Dobro, pa trebalo je, jel tako, kasni se, trebalo je avgusta, međutim, dobro. Da. Će bude, će bude. Kad prođe ove gužve, će bude. Tako je. Jel' tako? Koga, da, koga pozdravljaš? Pozdravljamo ekipu na gradilištu i Gorana brigadira. Pozdravljamo i mi i držite se, ova vrućina može da bude nezgodna. Ako može pesma, evo, smiki,
proklete. Puste pare proklete. Eve se Mik je dogovoreno, će ide posle dva. Jel važi? Jo. Važi, pozdrav, ajde pa držite se tamo, dakle, teška rabota da... Ali dobro, će dođe posao ona, ona plavuša, će da dođe na kod terena Šminkina, da ovako da kaže kako je to, kako smo sve... U Leskovac postoji velelepna profiteretana Hercule. Na samo 5 minuta panoramske šetnje od centar grad, na više od 200 kvadrata, da se zidiju mišići i ramena kod dvokrilna vrata. Teretana Hercule, ne da se teretite, nego rasteretite. Na preko 30 najstaroj meni je bešumne sprave, prosto da plešete. Telo istešete i mišići sklešete. Brand teretana Hercule, prema Podvrce, ulica Janka Veselinovića, lokal broj 1, sve informacije na telefon 063-487-883. Dobrodošli u hram bodybuildinga. Teretana Hercule, Leskovac, prema Podvrce, ulica Janka Veselinovića, lokal broj 1, telefon 063-487-883. Brand teretana Hercule u Leskovac. Dobrodošli u hram bodybuildinga. I evo ja, kaže Dragan iz Bobovište. To je Dragan Šofer. Mio, pozdrav tebi, ekipi. Šampioni ste, pozdravljam Boru koji je na odmoru u Priboj, Zorana koji je trenutno u Beč, unuka Bogdana i unuku. I jedno kolo je tražio, ne znam da će Miki da uspe da nađe, će da pronađe. A DJ Bane poslao jednu poruku, kaže, dobar električar umire od alkohol, loš od struju. I za mučenici na koridor, za mučenici i za jedan koridor, i za drugi koridor, i treći koridor, za braću koridorci, lopate i kramborci. Cirkus M. Vi ćete, Bog vam, još vrlo, vrlo kratko da slušate emisiju Cirkus M. Još, pa sad, još, koliko ima, 1, 2, 3 minuta. Evo, imam posljednje uključenje za danas. Ajde. Alo. Halo. Dan. Ej, izvini, zaboravila sam da ispričam na brzinu, jer vam vidim dok mi ovo nije stalo ponovo. Ajde. Na brzinu. Na brzinu. Piju dva prijatelja, znaš? Dobro. I jedan pita drugoga, zašto uvek, kaže, žmuriš kad uzmeš da to piješ? Kaže, doktor mi je rekao da smijem da pogledam piće. Veliki pozdrav. Snežo, pozdrav, Snežo. Nikiju, pa se čujemo u subote. Važi, zdravo. Jedna naša svetinja, manastir Sveti Đorđe, poznati kao manastir Temska, nalazi se na 15 km od Pirot. Savjetujem vam da odete tamo, samo to i mir Boži. Tamo se anđeli brinu o svemu, naročito o vašem zdravlju. Monahinje manastira po čudesnom receptu ruskih monahinja koje su došle tamo posle oktobarske revolucije prave meleme za lečenje psorijaze, protiv opadanja kose, proširenih vena i mnogih drugih bolesti. Koristim priliku da pozdravim majku Igumaniju Efrosiniju, sestru Božanu i oca Leonida. Ako želi da sazna nešto bliže, slobodno nek pozove jedan od ova tri broja 064-98-27-689, 065-26-73-673 i 010-371-315. I mic po mic, ili što bi rekle ove snajke, radodajke, starlete, gumenjajke, dole pokošene i orošene, a i starletani vazelinom podmazani, šlic po šlic na kolenca, od napred u visinu muška dupenca. Dođemo do kraja ovu emisiju, a da bi cirkus mogo da cirkus liše i da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM, GM, plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grand i akcija. Svaki dan preseće pečenje za samo 49,99 dinara per talj kilo i u Grand i u Konstantinov konak na vinik i potrebni kelneri i kelnerice. Javite se Goranu, plata 500 evra.
Ne treba da znate višu matematiku da bi kupili najbolju i najjeftiniju kućnu plastiku. Milena Plastika u Vlasotince. Nije da se fala, ali stvarno su najbolji. Auto, Strale, Uleskovac, polovno vozila iz uvoz. Braća, suptilni milicajci i sestre, puptilne milicajke. Radar Efendi, Radar Hanume, što rekao da Stavra Ciceron. Mio, teško je da letiš sa orlovi kad su oko tebe gusani. Ono, odoš orlovi za kinu. Nije sve samo u sreću, nego u pamet i u Banetovu vreću. Bane Komerc u Kumarevo, odmah pored Leskovac. Sam svega Mercedes i Iveco kamiona glad prevoze po desetinu slona. To je od 5 do 25 tona plus selitbe, Jogi transport. Nemoj da vačetka vara, najbolje Logos farbara. Sve za gradnju kupite u Logos radnju. Vaša buduća stalna gurmanska baza. Restoran Oaza. Na ulazu Donju Jajnu, odmah do Leskovac. Braća Dimljene Srbije, sestre Dimene Srpnje, sunčani, kvarcovani, čađavi, zatamljeni, ladovina, nijansirani, zagaziti, kokos, prikadeni, antracit, Srbi, favela na garavela, ćavela, romski četvrt, gypsy town, cigane, beci, žitan, arrondisman, kvartiere Cingaro, barrio Hitano, cingani, kisinikija, što rekao brat Indir zvani crni džung, 101. Indijsko koleno, švarce i jung, moj beli druž je prala mio. Najvažniji život na svakog čoveka je da imaš čist obraz i golema mundavela, jel tako ćavela? A ne da bude šaro barona negudi. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči nosi za gušu. Unavalina, gazda novica sa dva sina. Ako vas obuzme, potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija, vrhunski kućni tekstil, odmah pored bivši motel Latinu Leskovac, na preko 30 najvremene bešumne sprave, prosto da plešete telo, istešete i mišići sklešete, brend teretana Herkul u Leskovac, gde se proizvodi najbolja PVC alus stolarija ekstra klase, pa u radionicu peč misu pečenjerce zna se, a svratiti u kafanu Tomina priča, društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašite na delfinu, možda jašite i na kitu, tek pa na tutku, na tutci peva Štiglić na tutci. I po Nišavu plovi Galija, po nebo Kulić Mija, Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovi talasovi na mnogo megaherci, mega trefovi, mega pici, mega gare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gezerišemo, fontanišemo, šljiskamo, postiškujemo, uštiskujemo, reštiskujemo. Močemo drugi sprat, mokro čvorimo, ponaboljišemo, jutro klekćemo, izguzo kipujemo, istiskujemo, iceđujemo, guzu manipulišemo, čučkakimo, tvrdo stoličimo, buđburišemo, brabonjišemo, klozetemo, funijemo, slobodno dostavljate novi izrazi za golemo, nuždu i magi, ohohohoho, kad ranjošemo, murdarimo, golemo nuždimo sa dajfolovu kolu, moro davalski tornji, to digitalno, digitalno, čukamo u bubanj, potok, a naplaću nam uvrčin, najs, doljevac, debelo, keš. A metroišemo, plavomostemo, razdevičavamo, deumferi, što Miki radi, pa zašijemo. A prskamo, rasprskavamo, prštimo, petardujemo, vatrometujemo, žižižemo, zavarujemo, autogeničemo, letlampujemo, vrničemo, šmelcujemo, kurcusujemo, sebastijanišemo, zakecu, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glavče, a što rekao da peča zvani Freud, u njemu čuče klice velikog propalice. I samo da vam pročitam jednu prepisku koja je išla na Viber, a neću da vam kažem ko je to kome šta slao. Ovako, jedno muško pošalje na žensko. Vi li znali, jezik tigra je tako jak da može da skine farbu sa zidova, pomaže mu da skida kožu sa mesa plena. To je drugi najopasniji jezik na svetu, odmah posle ženskog. I onda mu žensko odgovara. Kaš da kaže odgovor. Ali je mi... Muški jezik može da bude vrlo opasan samo ako se pravilno upotrebi. I onda je odgovor bio, a ti ovo pa normalno kaže, kad ja sam školovana.